Exacto. ¡Patak Brante Boy! ¡Patak Brante Boy! Слушай, мы. Ни двое има. Ава. Брате, му! Ево, Мири, улази в миру. Ајмо. Па, ту сам ја. Напуштајте да ја и мој да у синдром одиграмо нешто. Конобар, молит ću вас да спадите музику, ја се разгулим. Сарали. Сарали, они оба двоја имају давно. Оба двоја имају давно синдром. Ајде, ова Јаровник седе мене у крило, а ти мала тамо. Идемо. Ајде. Преизите сви кој ни тамо. Де преизите? Народе. Ајде бо. Елена, Елена, деци. Народе, не желим да ме победи ово двоје. Ова мала и овај мали, ово е нека мафија. Sad ćete me zapamtiti obo dvoje. Hajmo, narode moj! Hajmo, idemo! Idemo! Sada moj! Koliko imate pratitelja trenutno u Lajvarone? Hvala se, čao moj, ti ste mi srce. 20.500! Koliko imaš sad direkt u Lajvu? Hvala, kaketu. Sada zda. Koliko tebe prati sad ljudi u lajvu? 219. A njega? Ahmo, ima li mama da pročita koliko te prati ljudi? 965. Hvala na srcu. Pa to sad koliko je to, ja ne znam. Jes, jes, Ahmed je iz Zenice. Hvala. Hvala. Pratuj stožer. Ajde, brojte, brojte šta se dešava. Da li je to moguće da se moja komanda izvršila uvijek? Hvala, hvala. Hvala. Koliko ljudi ima u lajfu? Prijavljivaj mi naglo. 500. Kod Elvire 500. Hajmo na 1500. Hajde, Ahmede. Hajmo, kako se oni zovu? Omerov sindrom, Daunov. Daunov sindrom, idemo za braću. Idemo! Jedan! Tako je. Pređite tamo, ljudi, svi. Svi pređite tamo. Svi tamo pređite. Molite i braćo, isprepadajte im. Da im se zgadi to kareva fangule. Molim te, ulazi, molim te, molim te, molim te, ulazi. Skloni telefon, sine, skloni telefon, ne boj se. Narode moje, ne dajte da me pobjedu njih dvoje. Oni su neka mafija, vidite što radi. Hvala! Hvala! Plati ćeš mi, Ahmete, zato. Zato veselje, Ahmete, naglo. Može jedan sok od Ahmete. Jabuke i malo leda. Nemo je tako, Pašak. Hvala da se... Brate, gledaj da se no Lingers odradiš. Ili ovaj brat nađi mori zvoni. Hvala! Na naće mali, ima u gore. Hvala! Recite mi odakle ste vas dvoje? Patak! Ja sam od Zenice. Da, ja sam od Zenice. Običao si. Odakle si ti srećo? Pa običao si doći kod... Ona iz Tire, iz Tivića. Običao sam majko moja, ali ja sam običao na 1000 strana. Ona je tek sedma na spisku. Nadam se oko četvrtka da sliječem direkt u stijenu na aerodromu. Bravo! Lako! Hvala. Hvala. Hvala na sve. Narode, halo, nemojte dozvoliti da me pobjedu oni. Ubit ću se zbog njih dvoje. Nemo da se ubijaš, bre, treba ovo. Jesam sretan, Ahmede. Jesu. Ahmede, jel ti drago, sine, što pitaš sa njom pačonijom? Da! Jesi vidio pačonijom? Nisi mu rekao kako tebe zovu. Sarale, ti si patak, a on je mačak. Jel to mačak, Ahmed?
To je mačak. Bravo mačak, bravo, brijem brke, sučem, teško onoj kojom ga zavučem. A gdje je moja ljepotica? Gdje je moja ljepotina? Javi mi se srećo, mahni malo. Uslikajte nas, ajde dignite svi ovako ruke da se uslikamo. Približi Ahmete, idemo, sajde, ide slika, ajmo slika. Bravo, bravo. Sutra smo na CNN-u ako Bog da. Tojo, Tojo, molim te, pomozi me, vidi šta mi rade, Tojo. Daj Tojo, bar da se poravnam s njima, smiju mi se po čitav dan. Ovo dvoje mene sam pravi budalom, Tojo. Što meni ovo treba da me oni prave budalom? A ljudi, ja sam najslabiji ovdje, ili ovo moguće? Ahmete, zapamtit ćeš me, Ahmete, prođi u Zenicu. Ahmete, sram neka te bude, pobjedio si me naglo. Palio si jednu, Ahmete, ići ćeš. Bilo batak. Fasungu. Tako je, braćo moje i sestre, ide Ardi. Ja izgori sam, jebe vam sromajku. Sve me molim. Zezas. Svi ulaze. Ne, on se zezal, on se zezal. Ajmo gledati kako se pomažu djeca koja su sa sindromom, ne znam kako se zove čijim. Pogledajte Hasumi, sindrom. Pogledajte Hasumi šta moja armija radi. Idemo! Ajmo napasti Ahmeta Mačka i jecaj tišine. Ovo je jecaj tišine, braćo. Ne želim da ona jeca, ja želim da se ona smije. Nađite mi žuju pod hitno, nisam dobar. Elvira, lajte. Sajde, jel ti znaš ko je stigao, cigaretu ostavi. Jel ti stvarno misliš da je El Pačo odmaže? Hvala na sveću. Halo. Hvala, dođu, stigao. Stigao je brat, ženitba je sutra. Sutra. Jedini koji prazni. Oprema je pod Bihačkim mostom prvi put. Sa sedre u liči, brat. Joj, rekao je da ne falti ništa. A naruči to, prangare, idemo. Idemo veselo. Hari, brate, ako me gledaš, ponesi one buhtle što si pravio, ponesi, brate, u krajinu. 2,1K, koliko nas ljudi prati? Valahi, narode, sam tužan. 9300 ljudi, a koliko je kume, Larica, sati? Je kume, moj, 11. 11 sati, a 9200 ljudi, neka bude sram i mene i vas. Šerujte, dijelite na 15.000, inače pašar će da digne krila i da krene prema Splitu. Heru jedani. Šta je bilo, sine? Šta mi je? Nećeš pobjeti, brate. Džaba se širiš. Ko će pobjeti ovu partiju, Bog? Pobjedit ću ja. Pobjedila je ljubav. Pobedili smo mi, pobedio sam ja, pobedila si ti, pobedila je ljubav. Ima pata da postave, ukupiti smo novde glave, ukupiti smo novde glave, čija nane puši bijelu drinu, a čija veki crveni Malboro Sarovski. Sad će ti se, Ahmete, zazriti. I TikTok i sve. Viva Patak, neko stave. Ajmo, Patak, pjevati Elvira pjesmu, Patak. Na glave, u tom pismu piše, ne volim te najviše. Ajmo ti hitač, ajmo ponovo. Ponovo nisam te čuo. Ajde iz početka. Viva Patak, neko stave. Nosi pismo na vrde glave, u tom pismu piše, volim te više. Idemo, ajmo kartica. Ide, ide Patak na daleki put, repis mu je kratak, njenje dužu. Sve po vodi lupa, tra-ta-ra-ta-ta, ide
TikTok da okupa, kvak, kvak. Bravo, labude moj. Ići pobjediti. Bravo, labude. Lubenović. Lubenoviću moj. Lubenoviću. Hajde, moram da i stignem. Tako je. Tako si, bravo, sine. Daj, molim vas, da i pređem. Nemoj da mi se ovaj Ahmed smije.